U borbi za opstanak zaboravili smo na ono najvažnije. Zaboravili smo na poštenje, ljudskost i empatiju. Kada ste poslednji put pomogli nekome ko ne može da vam uzvrati? Da li smo mi sami stvorili oko sebe lažni, blistavi svet u kome jedni drugima delimo motivacione poruke ili molitve za sve? A kada smo jedni sa drugima, naučeni smo da se izbegavamo i da tražimo izgovore zbog kojih ne bismo mogli da pomognemo jedni drugima. A onda se pojavi neko... Onda se pojavi neko ko vas podsjeti da u ljudima i dalje postoji ta neka ljudskost i da je najbitnije nekome pomoći. Sa nama je tu Đorđe. Hvala. Dobar dan svima. Đorđe, mnogo novinara je pitalo kako si pomogao Gavrilu, kako si se osjećao i tako dalje. A mi želimo da te pitamo kakav je stvarno osjećaj znati da si pomogao jednom dečaku koji je bespomoćan i porodicu koja ni u snu ne bi mogla da... Tako je, da. Osjećaj je pre svega neverovatan. To je stvarno, stvarno nam je čast da pomažemo kad god možemo i evo desila situacija da možemo da pomognemo i čast je svima nama da pokušamo da stignemo do tog krajnjeg cilja. Da Gavrilo Mali bude izlečen i da nastavi normalan život. Svaka čast, moram reći. Kako ste obavestili roditelje malog Gavrila i kako su oni uopšte reagovali kad ste vi njima saopštili da ćete njemu baš pomoći? Pa da, mi smo se čuli, krenulo je sve, krenulo je akcija i tek onda smo se čuli sa njima. Bili su ljudi iznenađeni, naravno, sve pozitivno, sve lepo i oni sad očekuju da se, mislim, dali smo im neki vetar u leđa i sad sve više veruju. Verujem. Primećujemo da si jako skroman i vidimo da je nastala zaista jedna ogromna medijska pompa oko svega ovoga. Da li ti smeta što se sad sve ovo ovako odigrava ili si zaista voljan da kažeš svima i da uputiš ljude koji mogu i žele da pomognu? Pa voljan sam, naravno, želim svima da pokažem da naše malo nekome puno znači i želim da svi koliko možemo pomognemo malom Gavrilu, a to da li sam želeo ovoliko da izađem i da ja budem u novinama i da budem u centru pažnje, iskreno nisam planirao to, nisam razmišljao o tome, ali najvažnije je ovo prva stvar, a to je da mali Gavrilo ozdravi. Naravno. Da li ćeš ostati u kontaktu sa Gavrilovom porodicom nakon što prođe cijela ova pompa? Pa nadam se da hoćemo, da. Čujemo se svakog dana, razmenjujemo šta su oni danas saznali, šta smo mi saznali. Hoću, da, naravno. A šta ćeš mu reći kada on bude svestan da si mu ti verovatno spasio život? Pa dovoljno da odemo na sladoled, eto, da se družimo, ništa mu drugo neću reći. Znači, ostaćeš uvek, dakle, toliko skroman. To da on poraste i da može da dođe do tog stadijuma, da ide sa mnom, ne ide da prošeta, onda znači da je zdrav. Jasno. Da se vratimo na priču vezanu za njegove roditelje. Da li su se oni oduševili ili iznenadili što si baš izabrao da pomogneš malom Gavrilu, njihovom detetu? Pa jesu, da, iznenadili su se, naravno pozitivno kao što sam rekao. I eto, do sad neka iskustva razmenjujemo kako oni misle, šta oni misle, da li oni žele ovako, da li mi možemo to da ispunimo. Tako da, kažem vam, krajnji cilj je najbitniji i verujem da ćemo stići do njega. Da li je taj tvoj gest ipak vaspitanje od kuće ili si to razvio nečim primerom? Pa nadam se da jeste, ne znam, iskreno nisam imao ovakvih primera, ovo mi se prvi put dešava, tako da nadam se da jeste. Šta bi poručio mlađim generacijama? Kako da razviju svoju empatiju koju, recimo, da sada možda nemaju, jer pored onih koji su oduševljeni tvojim gestom, ipak postoji oni koji kažu, pa dobro, kao pomogao, šta? Kako da oni razviju taj osjećaj da... Pa da, pa mislim da taj osjećaj će steći tako što, kad budu došli u situaciju da nekom pomogu, onda će znati da je to taj osjećaj i verujem da hoće pomoći. Baš verujem da naši mladi, kao i vi i ja, želimo da pomognemo nekome i da to stvarno radimo. Da li si konstantno u kontaktu sa Gavrilovim roditeljima? Jesam, da, čujemo se, ako ne svakodnevno, onda kad oni ljudi mogu, vidim da i njih novinari na sve strane zovu, tako da kad god može mi se čujemo. Da li si zbog ovog gesta dobio neke ponude, možda novije, na koje možda nisi želao da pristaneš? Iskreno nisam, da, dobio sam puno poziva i poruka koje podrške, ali nisam dobio nikakve ponude i... Mislim, iskreno, nije bio cilj nikakvih ponuda ili bilo kakvih, bilo je bio cilj samo mali Gavrilo i taj cilj je ostao i taj cilj je dalje glavni. Mislim, verujem da ćemo pomoći, eto. Sigurno. Kakve su reakcije tvoje okoline? Pa svi podržavaju, svi su ono, wow, da si ti super što si uzeo traku, super si setio. Neki kažu mi bi iskreno zadržali, neki kažu ne bi, tako da većina podržava, mislim, velika većina.
A kakav je, evo ako sad svima nama da otkriješ, kakav je Cristiano Ronaldo? Ti si ga video? Pravi ono što bi rekli predator, pravi sportista, želi uvijek da pobedi i ona njegova reakcija svima nama deluje kao da nije u redu, ali verujte mi, ljudi koji se bave sportom to znaju da je to normalna reakcija, da svi bi tako odreagovali. A da li je još neko video tu traku osim tebe? Pa vidjeli su ljudi koji su bili sa mnom na posadi, mislim koji su bili sa mnom na dežurstvu tog dana, video je moj komandant, načelnik Ministarstva unutrašnjih poslova. A kako si ti prvi stigao do nje? Ti je neko rekao ili si ti onako uskočio? Ne, on je bacio, mi smo bili baš u tom ćošku da igrači ulaze i izlaze na teren, on je tu traku bacio bukvalno ispred nas, pitao sam komandira, dobio sam odobrenje. Uzeli smo traku i sve je krenulo. Šta ti je bila prva pomisao kad si krenuo po traku? Šta ćeš sa njom uraditi? Pa iskreno prvo je bilo da je uzmemo, pa onda naravno... Ja mislim, siguran sam da niko iz moje posade nije hteo da je zadrži samo za sebe. Kogod je uzeo, sigurno bi uradio neku humanu stvar i sigurno bi podelio ovo sa svima nama. Da li sada dobiješ bezbroj poruka na društvenim mrežama? Da li te ljudi traže? Da li te se sada setio neko ko te nije čuo možda 5 godina? Da, to se dešava, da. Dešava se. Iako nisam puno aktivan na društvenim mrežama, ljudi se javljaju i čestitaju, neki stari drugari se javljaju i tako. Neke stare kontakte obnavljamo. Divno. Đorđe, mi imamo za tebe spreman jedan video. Ajde da ga pogledamo. Može. Pozdrav, Đorđe. Evo, ovim putem bi ti se još jednom zahvalio što si učinio za naše Gavrila, što si uzeo traku i stavio na licitaciju, samim tim približuje nas našem cilju. I ne samo to, zahvaljujući tom tvom humanom gestu, mi smo dosta medijski bili propraćeni, dosta ljudi koji nisu čuli do tada za Gavrila sada znaju i eto, pomažu nam, nesebično šalju SMS poruke i stvarno smo ti neizmjerno zahvalni na sve. Aki? Šta ćeš ti da kažeš? Ja i Gavrilo i vas budemo porastu i bit ćemo vatrogasci kao i ti i svima vatrogasci. Ćao! Ćao! Vidim da sam se razježila. Evo, ja sam kumala da se raspočem. Evo, ja sam se naježila, mogu da kažem. Ja sam se naježila, super, hvala vam. Baš lepo iznenađenje. Jeste. Šta bi ti njima poručio sada kada bi mogao? Pa ništa, želeo da im kažem da izdrže i da veruju u ono što je dobro i da će se dobro vratiti i tako. Svi smo sigurni da će mali Gavrilo doći do cilja. A da li imaš neku ideju možda kako bi još mogao da... Da li sad razviješ ideje, jel ti to sada ono kao wow, pa mogu sam jednoj osobi, sad mogu i dalje? Ili ti je to bilo eto tako jedna spontana situacija iz koje si ti zaista izašao kao humanista, heroj? Pa da, to se stvarno desilo sve spontano i stvarno nisam razmišljao ranije o tome. Mislim, nisam ni bio u situaciji da tako ja nekom direktno pomognem, iako je naš posao humani, pomožemo ljudima svakog dana. Eto, nikad nisam imao priliku da tako tim nekim gestom pomognem nekome, ali iskreno da vam kažem, nemam ideju, ali mislim da kada bih imao situaciju da ponovo to uradim, sigurno bi nekako uradio. Mislim, sigurno bi naš način. To je zaista divno. Sada imaš, da li si jutro, nakon što si saznao da si pomogao da se mali Gavrilo prikupi 7,5 miliona dolara, koliko se ne varam? Dinara. 7,5 miliona dinara. Da li si shvatio da si ti drugi čovek? Da li si imao neke drugačije emocije kad si se jutro nakon toga probudio ili... Pa, stvarno, kao što sam rekao, osjećaj ne opisuju, to je neverovatno, stvarno. To je stvarno jedan trenutak za pamtiti, ali iskreno, nisam imao taj neki osjećaj da sam drugi čovek, zato što još uvijek nismo stigli do glavnog cilja. Kada Gavrilo bude izlečen, mislim da će se mnogo, mnogo lepše osjećati. To je zaista lepo ovako, mislim, dirnuti smo i dalje. Mislim, vidimo da si ti dalje nekako pod utiskom. Pa jesam, još uvijek, da, kad god vidim malo Gavrila, ja sam malo onako, malo me naježi, malo me ovako izbaci iz ovoga, ali dobro, kejs. Da li misliš da ti imaš tu neku kao humanu stranu u sebi zbog posla sa kojim se baviš? Pa verujem da da. Svakog dana radimo posao koji spašavamo ljude, čuvamo im imovinu. Tako da verujem da i to neki način izašlo iz mene. A da li si na poslu dobio neko
unapređenje možda? Nisam, da, mislim, to nisam iskreno uopšte razmišljao o tome. Što se tiče posla, ostaje kako jeste, radimo ono što smo do sada radili i eto, to je dovoljno. Ovako, ćemo da poručimo da na broj 9973, na 3030, tako sad će se pojaviti na našim malim ekranima, mogu da pošalju SMS. Tako je, može pošalju SMS sa sadržajem 973, tako je, na 3030 i tako će pomoći malom Gavrilu. Ja moram samo da napomenem da se sektor za vanrednu situaciju uključio za pomoć malom Gavrilu i da su dobili odobrenje ministra i da će oni svim snagama pomoći malom Gavrilu, koliko god to budu mogli. Svaka čast. Koliko je još neophodno? Ja nemam neke tačne informacije, nemam pouzdane informacije. Ne bih sa ništa pričao o tome. Neko čeka da se poruke sakupe, neko čeka da se izbori. Stvarno ne bih o tome da pričam. A da li te ljudi zovu za neke... za neku drugu decu koja mi isto... Još uvijek ne, ali slobodno mogu pozvati. Mislim, mi ćemo se odazvati sigurno kogod budemo mogli sad, koji to meri. Nadam se, veliko je. Mlaci još uvijek ima vremena za tebe. Da li su ti stigle možda neke poruke ili reakcije kao zašto baš tom detetu, a ne našem? Nisu mi stigle takve poruke, stvarno. Stigle su sve poruke koje su stigle. Bile su poruke podrške, niko nije ništa niti osuđivao, niti bilo šta drugo pričao. Ali, eto, Gavrilo, mislim, odlučili smo se za njega zato što, eto, ja imam malog sina, Luku, i dirnut sam time da tako mala beba, moj Luku je stvarno malo stariji, on ima 2 godine, ali da tako mala beba, eto, već bori neke svoje bitke i... Eto, možda je to razlog. Da li je vaš sin možda svestan da mu je otac ovoliki heroj? Pa nije još uvek sigurno. Ali zato supruga jeste. Pa verujem da ona jeste, da. Iako je ovo nismo očekivali ovako da to sve krene. Verovatno jeste sad, nisam ni sa njom pričao na tu temu. A šta kaže supruga, da li je ona malo ušla u neku žižu javnosti zbog tebe? Nije, ne. Ili ona to prosto ne želi da se eksponira? Ne želi uopšte. Ne želi. Iskreno vam kažem, nisam ja želio ovu popularnost, da se uliko pojavljujem i da me uliko ljudi zovu, ali eto, desilo se i imam samo jedan cilj, a to je, znate vi, da Gavrilo ozdravi, tako da sve što treba radit ćemo. Dobro, ali zaista se učinio jedno veliko delo, to ne treba uopšte da bude kao ja nisam želo. To je prosto bilo neophodno da bi se i drugi ljudi uključili u akciju i da bi novi ili na onaj način bilo kako pomogli deci kojima je, nažalost, pomoć neophodna u ovim trenucima. Da. Đorđe, hvala ti mnogo što si bio naš gost u studiju. Nema na čemu, hvala vama na pozivu. Mi se nadamo da ćemo se ponovo vidjeti nekom mnogo lepšom prilikom. Da. Tako je, što god treba, tu smo slobodno. Čućemo se sigurno i kad Gavrilo napokon bude ozdravio. Tako je, najvažnije. Ponovo da se vidimo svi u studiju. Hvala ti puno što si nam danas bio gost, što si nam ulepšao dan.